budućnost. I pritom, evo, recimo, ja sad, ratovi su i dalje moje specijalnosti, ja razmišljam o tome kako će oni izgledati u budućem vremenu i vrlo zanimljivo kako će to izgledati, jer ovo fizika, dakle, ovo sve što mi doživljavamo, mi ne znamo da gledamo metafizički, mi smo učili da gledamo fizički i sad nam ratuju ovo. Oni se tamo ubijaju raketama, dronovima i sve to. Ja sam davno pisao u svojim knjigama da će biti dronovi, primjer, da će biti nanotehnološki roboti. Ništa nije moglo da se ne predvidi ako imaš dovoljno informacije, mislim, ako to pratiš redovno. Danas je bila jedna jako lepa emisija o veštačkoj inteligenciji, o robotici, o dokle je došao ljudski rod. I sve više takvih emisija. Ali ovdje je sad problem šta će se dogoditi kad se to sve uključi. A istorijski je ubrzano vreme. Dakle, za jako kratko vreme, možda ovo vreme koje naše žele da iskoriste za Expo 2027, za te tri godine ima toliko stvari da se dogodi u svetu da je to zabrinjavajuće i šokantno za običnog čovjeka. Dakle, mislim, ljudi da se neće lako snaći. Ali vidite, kad vi imate, ja znam kad sam prvi put govorio o moći misli i ni pisao o tome šta sve može mislima učiniti i kako je utjecao, recimo, kako mogu misli da utiču, primjer radi, na tehniku. Evo, skoro su Rusi objavili da prave dronove koji će se upravljati mislima. A mene, Ljubodrag Stojadinović i general Perišić su malte ne proganjali zbog toga što sam takve stvari pisao, kaže onak, ko vi neki čudaci tamo, mislim, ne. Mislim da je to njihova velika greška, tolika količina neznanja na takvim nivoima. Mi moramo našu decu da naučimo se što pre obrazuju u toj sferi koja je budućnost. Dakle, nanotehnologija, to mora da bude osnovni predmet, naravno i kvantna mehanika i onda veštačka inteligencija, robotika, sve to treba da mi smo potencijalniji od ostalih. Naša deca i dalje osvajaju olimpijade u matematici, u informatici, u fizici, u hemiji. Imamo šanse, ali da bi to uradili, moramo se osvestiti. A da bi se osvestili, nama treba da se osveste oni koji nas vode. A oni koji nas vode nisu naši. Imamo jako veliki problem. Da su naši, ja im ne bi ništa zamerio. Dakle, onda bi rekao ovako, to nam je što nam je. To su najumniji među nama. Ali se to nije dogodilo. Više navrata sam, ajde kažem, ne znam više nigde sam šta rekao, ali više navrata sam rekao, ja ovoj vlasti zameram samo kadrovanje. Da li je moguće da u tom kadrovanju ne nađu najkvalitetniji ljudi? Jer vi kad ste u ratu, a mi smo sve vreme u ratu, ovo što rade u Skupštini, to je rat. To je rat unutar državni rat, dakle, rat dve struje, kako god ih nazvali, opasan po narod, i oni ratuju međusobno. Ali oni ratuju, ne ratuju u korist naroda, nego ratuju u korist sebe. Znači, i sad mi imamo veliki problem što kad vi pogledate koje su, kogod je to uradio, izabrali kadrove, prvo niko normalno ih ne bi izabrao.